Dakle, prvo želim ovakvu tortu, kao na slici. Važi, spremit ću je. O, torta, majstor sam u tome. Jao, šta? O, tortica, napravit ću je za svoju unuku. Treba samo malo brašna, nekoliko jaja. I, naravno, mleko. Sveže mleko. Sad ću umesiti testo. Jao, kakva lepota. Jel da, Maggie? A zašto pravite testo kad postoje kupovne kore? Pogledaj, nisu ništa gori. Domaća hrana je najbolja. Ajoj, šta se dešava kod njih? Dobro, nek rade kako znaju. U međuvremenu moj profesionalni mikser će umutiti testo. Da, odlično. Podelit ću testo na 5 jednakih delova. A sad treba dodati boju. Stavit ću rukavice i promešat ću testo. O da, sad će svaka kora biti jedinstvena. Ha, pa šta? I moja torta će biti jedinstvena? Dodat ću u nju pastu od kikirikija. Namazat ću prvu koru. Zatim drugu. Odlično! Probat ću malo. Baš ukusno. A vreme je namazati treću koru. Jao, moram pojesti još jednu kašiku. O, da, divno. Jao, Maggie, šta to radiš? Nemoj tako. Bolje pogledaj kakav domaći džem imam. Sipat ću svu teglu u svoju pitu. Odlično. Sad malo testa za ukras. Divno. Najlepša mreža od bake. Kakav miris. Vreme je da ideš u rernu. Tako je. Budi tu, a baka će malo odspavati. To je to. Moje kore su spremne. Sad ću sastaviti tortu. Svaku koru namazat ću kremom. A boje kreme će odgovarati boji kora. I s polja ću namazati tortu. Ovako. A sad je treba izravnjati specijalnom lopaticom. O da, to će biti pravo remek delo. Ali to nije sve. Sad ću napraviti slatku dugu. Stavit ću je na tortu. A tamo gde je duga mora biti jednorog. A sa strane će biti oblake iz srca. To, nadmašio sam sebe. To je savršeno. Jao. Ups, to je moj sat. Vreme je vaditi pitu. Da, pita je spremna. Može se jesti. Pomerite se. Baka je došla. O ne, svi imaju tako lepe torte, a moje izgleda ružno. Znam. Ukrasit ću je bombonama M&M's. To je to. Sofi, probaj. Wow, koliko torta. Od koje da počnem? Eci, peci, pec, ti si prva. Probat ću. Suva je. Ne mogu bez kole, izvini, Maggie. Wow, a ovo je bakina pita od jagoda. Miriše prelepo. I mnogo je ukusna. Bako, obožavam te. Wow, a kakva je to lepota. Moram probati pače. Jao, pa to je duga. Torta je baš nežna i ukusna. I ovaj jednorog je mnogo lep. Ali čiju tortu da izaberem? Ipak je šefova torta pobedila. Da, najbolje. O da, znao sam. A sad želim da pojedem kokice kao u bioskopu.
Zašto? A zrna kukuruza. A mogu ja to. Pobedit ću. Ne, ovdje su potrebna specijalna zrna. Ja imam takve. Pripremit ću vaze od folije. A sad ću sipati zrna direktno u njih. I naravno, treba ulje. Sipat ću ga na zrna. Tako je. I nigde bez boja. Sa njima će jelo izgledati zanimljivije. Ova ovdje, ova ovdje. Odlično! A sad je vrijeme za vatru. Pazite se zrna, sad ćete eksplodirati. Mislim da je dosta. Da vidimo šta je ispalo. O da, crvene kokice. Jesu dobre, bako? Kako vam se čini boje? Pa dobro, kako god. Jao, nemam pojma. Kod mene će sve biti prirodno. Samo treba izvaditi zrna svojim novim uređajem. Gotovo. Sve sam skinula. Sad stavljam malo maslaca na tiganj. Mada, stavit ću malo više. Ovako, sad mogu baciti zrna. I dodat ću šećera, naravno. Jer moje Sofije jako voli slatko. Stavit ću poklopac i sačekati. Ups, zrna pucaju pravo u tiganju. Gotovo. Kakav miris. Vreme iskoristiti tajni sastojak. Rastopit ću manšmelo u tiganju, dok se ne pretvori u pastu. A sad ću dodati kokice. Sve treba dobro promešati. Odlično, napravio sam kuglu od kokica. Tačnije, imam čak 5 kuglica različitih boja. Vreme da sipam kokice u činiju. Jao, kakva lepota! Sam, šta je to kod tebe? Zar su to kokice? Hej, eto i tebi! Kao deca ste? Dobro je što jemam kokice koje treba samo zagrejati. Stavljam ih na tiganj pravo u kesi i čekam. Da, to uopšte nije teško. Čekajte, kakav je to miris? Šta? Miris? Jao! Sad će eksplodirati! Maggie, šta si napravila? To su kokice. Jao, moram sve to brzo spremiti. Da li je barem nešto preživelo? Šta? Samo jedna kokica? Jao, izvini, Sofi. Držat ćeš dijetu danas. Wow, koliko kokica! Kakav je to miris? Fuj! Šta je to? Izgorela kokica? Bije? A ovo su prave kokice. Probat ću ih. O, slatke su. Bako, znaš šta volim? O, a šta je ovo? Razvlači se. Izgleda super. Ukus je neverovatan. Ove kokice su definitivno zaslužile pobedu. Ha, još jedna pobjeda i ja sam najbolji. Sljedeće jelo su američke palačinke. Hoćete li moći? Šta šta? Palačinke? A kako se prave? Jo, šta se dešava? Vreme je dodati u mleku 2 jeta. Sama ću odlučiti šta treba. Pa dobro, kako znate, a ja ću staviti... I naravno, malo brašna. Sad ću umutiti testo u svom profesionalnom mikseru. Siguran sam da ću i ovaj put pobediti. A rano se raduješ. Moja mutilica nije ništa gora. Ja mogu i sama promešati testo. Aha, treba dodati mleko, šta još? Brašno, tačno. I jaja. Ma, može i sa ljuskom.
sad treba sve to promešati. A ništa teško. Samo što je testo nekako čudno. Možda ga treba još promešati. Dakle, vreme je sipati testo na tiganj. Tako je. A sad mi treba čokolada. Namazat ću je na palačinku i pokrit ću je drugom palačinkom. Odlično je ispalo. Šta? Šta to radi? A ovdje ću dodati zelenu. To je to. Kompletan set. Malo ću promučkati. Ovako. Da. A vidi kako ja mogu. Baka ima puno iskustva. Ali ja mogu crtati svojim obojenim testom. Moja palačinka će izgledati kao remek-delo. Završni dodir. I portret Sofije gotov. Šta? Već su završili? A kod mene ovo čudno testo. U redu, samo ću ga sipati u tiganj. A neka bude šta bude. Sofi, jesi li već ogladnila? Pomeri se, rekla sam da se sklodiš. Opet se svađao? Šta to smrdi? O ne, moja palačinka gori. Moram je odmah okrenuti. Prebiću te. Kakav je to miris? Maggie, šta si uradila? Ups, izgleda da je moja palačinka spremna. Opa, svaka vam čast, sva jela mirišu divno. Čekajte, je li to opet nešto izgorelo? Aha, to je Megina palačinka. Naravno, izgleda grozno. O, ja sam to ja na palačinci. Cool, probat ću. Baš ukusno. Čekajte, ovo su bakine palačinke. Prepoznala sam ih. O, da, unutra je čokolada. Baš kao što volim. Tako su ukusne, ne mogu da se odvojim od njih. Bako, najbolja si. Pobedila si. O, hvala dušo. Mali, jesi čuo? Predlažem da počnemo sa nečim jednostavnim. Spremite mi ukusnu pastu. A, to je lako. Za to su potrebni obični špageti. Još nikad u životu nisam spremao nešto tako, ali mislim da ću uspeti. Jao, kako da stavim špagete ovaj mali tiganj? Ajoj, težak slučaj. Gledaj kako se to radi. Potrebno je samo slomiti špagete, onda će stati u bilo koju šerpu. Sad ih treba kuvati i stalno mešati. A, sve je još lakše nego što sam mislio. Prokletstvo! Moje špagete su pocrnele. To je gadno. Ups! Je li to bacio šerpu? Da, mislim da znam ko će izgubiti. I znam ko će pobediti. I ja. Umjesto bale šerpice ću koristiti veliki tiganj na kojem ću ispržiti svež paradajz. O, da, kakav miris. A sad se može dodati malo špageta. Tako se sprema prava pasta. Gluposti. Zaboravila si da prospeš vodu? Eto kako se to radi. Jao, ne vidim ništa. Moram nečim da obrišem naočare. Betty, nadam se da ti ne smeta. Moja uniforma nije za to. U njoj spremam svoje najukusnije jela. Da, da, meni ne treba uniforma za to. Mogu i bez nje spremiti najlepšu pastu za svoju unuku. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno. Mogu iskoristiti stari recept za špagete. Treba samo uzeti dva pakovanja suvih nudla i skuvati ih u čajniku. To je brzo, jednostavno i mnogo ukusno. Svaka mi čast. Da, to je baš originalno. A ja ću dodati malo sira u špageti. Tako će moje jelo postati još ukusnije. Ja, vi nemate pojma. Sve to se treba raditi sa osjećajem lepote. Ni malo kobasice neće škoditi.
kobasicu vole svi. Je li osjećate taj miris? Izgleda da i moja pasta spremna. Vreme da dodam malo kečapa. To je to, Paige, možeš probati. Prijatno, unuko! Konačno, kako sve izgleda ukusno? Jao, samo me ove nudle u čajniku malo plaše. A njih ću prve probati. Fuj, baš gadno. A sad ću probati pastu sa mojom omiljenom kobasicom. O, da, to je sasvim druga stvar. Veoma ukusno. Ostao je poslednji kandidat za pobedu. Špageti sa sirom. O, da, nema ništa ukusnije od toga. Bako, pobedila si. Znala sam da ću pobediti. Učite od mene. To je zaista ukusno. U drugoj rundi hoću da mi spremite ovakav kolač. Kao i Šreka. Šta? Kako se to pravi? Vrlo lako. Hoćete se odmah predati? Kako da ne? Baka je u igri. Jao, nije trebalo tako pomerati svoj stari vrat. Prvo treba prosijati brašno. I naravno dodati potrebne začine. Obavezno treba cimet. Ma šta kažeš? A šta je sa šećerom? Kako kolači mogu biti bez šećera? Shvatio sam šta treba. Prvo ide brašno. Jao, sad mi je svo lice u njemu. Fuj, to je odvratno. Da, to je zaista fuj. A na šećer nisam zaboravila. Samo ga treba sipati u rastopljeni maslac. Ja ću imati najbolji kolači. Dakle, sipam šećer. Sad to sve treba dobro promešati. Dobijenu mešavinu treba dodati u brašno. Nakon čega sve to dobro umutiti mikserom. I ja ću obavezno staviti maslac. Eto, gledaj. Ali ja ću sve mešati rukama. Jer se kolači moraju praviti s ljubavlju. Naravno, neću zaboraviti ni na sirup. Maslac, kažete? Dobro. Šta raditi sa tim? Tako je klizav. Beži mi iz ruku. Eto čemu pričam. Ali nema veze. I jedne ruke će mi biti dovoljno da promešam sve to. Moje testo je skoro spremno. Ostaje samo da napravim od njega palačinku. Također je veoma važno izmeriti šta sam dobila. Onda ću tačno znati koliko kolača mogu napraviti od toga. A ja ću koristiti kalupe za to. Tako će moje kolači biti lepi i ravni. Odlično mi ide. Sad ih stavljam na pleh i šaljem u rernu. Oho, skoro ste završili. Nema veze. Vreme je da i ja pravim kolač od testa. To sigurno neće biti teško. To je skoro kao lepiti od plastelina. Gledajte kako mogu. O da, savršeno. Fuj, brašno uopšte nije ukusno, da znate. Moj kolač u obliku malog čoveka je spreman. Također spremna njegova kućica. A vreme je staviti kolače u rernu. Kada će se već ispeći? To je to. Pogledajte kakvu lepotu sam napravila. I moji kolači su divni.
Ali moji kolači su najbolji. Jao, da sam videla to noću, ne bih mogla više da spavam. Sad treba napraviti kućicu za svog malog čoveka. Sve detalje ove kuće sam napravila od kolača. Tako da se i kuća može pojesti. Jao, ova kućica širi praznično novogodišnje raspoloženje. Baš mi se sviđa ono što sam napravila. Tako je slatko. Obožavam ove bombone. Jao, tačno. Bombone su potrebni za oči. Dobro je što nisam sve pojela. Šta? Kuvar Betty je nadmašila samu sebe. Upravo si, Ben. Posluži se, unuko. O, to je kućica od medenjaka i puno kolača. Jao, kakvo je ovo čudo? Nadam se da je barem ukusno. Fuj, kako suvo. Ne, to ne valja. O, kolači u sredini mi se mnogo više sviđaju. O, da, baš su ukusni. Hvala, bako. Pa, došlo je vreme da probam ovu kućicu. Jedva čekam. Poješću prvo vrata. Jao, ne mogu da verujem. Toliko je ukusno da želim da pojedem celu kuću. O, da. I naravno poješću sve njegove stanovnice. Jao, zar postoje tako ukusni kolači? O, da, oduševljena sam. Žao mi što sam srušila tako lepu kuću, ali bila je zaista ukusna. Betty, ti si pobedila ovaj put. Naravno, to je bilo jasno od prvih sekunda. Dosta sam jela slatko. Sada hoću corn dog. O, to mogu spremiti. Barem znam kako se kuvaju viršle. Ja ću koristiti najkvalitetnije viršle od svih koje znam. Viršle? Gluposti. Kobasica je mnogo bolja. To će biti mnogo ukusno. Ovde nema šta da se sprema. Treba samo nabosti kobasicu na štap i umočiti je u ulje. Jao, imam neočekivani problem. Ne mogu da otvorim pakovanje sa viršlama. Zašto neće? Čak i malo dete to može uraditi. To se radi vrlo jednostavno. O, nisam znao da ima posebno mesto za otvaranje. Jao, kuvanje definitivno nije za mene. Kladimo se da ću napraviti testo dok će višla biti u vazduhu. Znam taj recept na pamet. Eto, štapići su već spremni, višlice, vreme da padnete na njih. Sad svaku višlu treba dobro uvaljati u tome. Zatim ih treba staviti u kipuće ulje. Isto ću uraditi sa svojom kobasicom. To je vrlo jednostavno. A ja moram skupiti svoje višle sa poda. O, kako boli! Odakle su ovde mišolovke? Nikad nismo imali miševe. Sir? Tačno. Mogu dodati malo sira u corn dog. Biće vrlo ukusno. Yeah, baby! Da. Sad mogu močiti to ulje. Jao, kako prska. Da, leti na sve strane. Kukavice, to je obično ulje. Čega se plašite? Moje jelo je spremno. Sad ga treba lepo servirati. Naprimer, mogu napraviti lepe medvediće od njih. Odlično. Svaka mi čast.
naravno, ne smem zaboraviti na sosove. Sa njima će biti još okusnije. Oho, takav corn dog će se sigurno svideti moje unuci. A ja sam spremio za nju sirno iznenađenje. Ali ni malo kečapa neće škoditi. To je to. Paige, vreme je da probaš. Oho, sva jela su tako lepa. Ali probat ću prvo ovaj veliki corn dog. Ne mogu ga čak ni podići. Fuj, to je kobasica. A trebalo je staviti viršle. Sad ću probati ove preslatke medvediće. Mislim da će ih sos učiniti posebno ukusnim. Nevjerovatno. I ukusno i lepo. Ostao je posljednji kandidat za pobedu. Wow, pa to je sir. Baš lepo iznenađenje. Mislim da je ovo najbolje jelo. O da, znao sam da ću uspjeti da pobedim barem negde. Baš ukusno. Pitam se šta će sada biti. U prvoj rundi svako od vas mora spremiti torticu za mene. Tortica? Pa to je lako. Početi treba sa spremanja testa za kore. Treba će mi brašno, jaja, mleko, malo šećera i limunovog soka. Da, tako je. Pa to je zaista jednostavno. Samo ću ponavljati za bakom. Joj! Bako, šta to radiš? Prsnula si me oko limunovim sokom. Jao, Ema, izvini, molim te. Okej, nastavit ću da spremam tortu. Testo je već spremno. Ostaje da ga sipam u kalup. To treba raditi veoma pažljivo. Tako je. Ne, nakon toga ne želim da se petljam sa brašnom. A bolje da spremim tortu od nekih slatkiša. Za početak će mi trebati nekoliko rolnih hubabuba žvake. Samo što je sama neću moći da razvaljam. Ovdje će mi trebati pomoć teške artilerije. Naprimjer, asfaltni finišer će biti taman. Da, super. Hvala puno. A sada kamion sa gumenim medvedićima. Da, sipat ću ih u tigan da se istope. Savršeno. A sada treba pažljivo uzeti tiganj i sipati istopljeni žele na listić od žvake. Ovako. Izgleda prelepo. A zatim to sve treba ponoviti. Drugi sloj žvake, tako je. Onda još jedan sloj žele. I sve ponavljamo nekoliko puta. Da, odlično mi ide. Sve je spremno. O, izgleda da je i baka nešto spremila. Jesam. Moje kore za tortu su spremne. Sad ću ih podeliti. Da, tako je. A između kora ću staviti šlag. A bit će vrlo ukusno. Odlično. Baš mi se sviđa moja tortica. Zak, zašto me tako gledaš? Jer je to dosadno. Pogledajte moju tortu. Ukrasit ću je kaplicama jestive boje, da bi izgledala još lepše. Da, odlično. A sad ću uz pomoć salvete rasporediti boju po celoj torti. Da, ovako. Lepota. A sad ću napraviti rupu u sredini torti, da bih sipao tamo što više Skittles bombona. Ove bombone vole svi, tako da sigurno neće biti suvišni. Jau, crvenih bombona nije bilo dovoljno, ali nema veze, imam još. Gledajte i zavidite.
Eto kako treba da izgleda prava torta. Jao, zanimljivo. Dobro, moram i ja ukrasiti tortu. Ali bombone nisu zdrave. Jagode su mnogo bolje za ukras. Prvo moram skinuti sve peteljke. A onda iseći jagode na dve polovine. Odlično. Nije tačno. Odlična je moja torta koju sam odlučio dodatno da ukrasim ovom dugom. Zanimljivo. A ja ću dodati svežu nanu i pača limuna. Da, tako će moja torta izgledati svežije. Moja torta je svakako bolja. Ko je to rekao? Moja torta je lepša. Zašto se svađaju? Čudno. Zapravo, trebalo bi i ja da ukrasim torticu. Ali ja nemam ništa osim žvake. Mada nije ni to loše. Hej, prestanite više. Neka sve odluči Kate. Wow, kako lijepo. Ne znam šta prvo da probam. Pa neka prva bude bakina torta. Joj, kako nežno i kiselo. Šta je to? Limun? Bako, zašto si stavila toliko limuna? To je nemoguće jesti, fuj! Sljedeći kandidat je zaklinjegova torta. Oho! Unutra su skidals bombone, cool! Jao, ukus je divan! Wow! A kakva je ovo roza torta? Kao da je tortica za Barbie? Ema, jesi li to napravila torta od žvake? Još nikad nisam videla to. Wow! O, da, to je veoma ukusno. Nisam očekivala da će mi se toliko svideti. Znate zašto još njena torta dobra? Od nje se može naduvati balon. Gledajte! To nisam ukusno, već i zabavno! Ema, tvoja torta je najbolja, čestitam! Da, nisam se uzalud toliko trudila. A šta ćemo spremati ovaj put? Ovaj put želim kajganu. Kajgana, to je lako. Za početak treba profesionalno odvojiti žumance od belanaca. To ću uraditi jednim bacanjem i nožem. To je to. Ajoj, koliko patosa. Da li stvarno misli da je to teško uraditi? Joj. Ispada da je ipak teško. Šta da radim? To su bila posljednja jaja. Tačno. Može mi pomoći običan špric. Uz njegovu pomoć ću skupiti belance. Onda žumance. I sipati to sve na vruć tiganj. A da bi moje jelo bilo neobično, napravit ću na jednu već puno malih kajgana. Pogledajte kako slatko. Čeka me težak zadatak. Morat ću da obojem belance da bi moje jelo izgledalo neobično. Gotovo. A sad ću uz pomoć šprica napraviti kajgan u obliku duge. A žumance će biti kao sunce. Jao, zašto uvek sve tako komplikuješ? Kajgana se može napraviti u obliku mace. Žumance će biti umjesto očiju. To je to. Ispalo je baš slatko. Bako! Šta to radite? Zbog vas mi je pocorilo sunce. Jao, slučajno sam. Ali ja sam napravila slatku macu. To nije fair. Zašto? Pokažite mi šta ste napravili. Prvo ću probati Emine male kajganice. Ukusno. Ali premalo za mene. Ideja je ipak zanimljiva. A šta je šef spremio za mene? Fuj, šta je to? Ovo žumance me jako plaši. Neću ga probati, fuj. O, ali rado ću pojesti macu koju je baka spremila za mene. Izgleda vrlo neobično. Baš mi se sviđa. Bako,
Čestitam na pobedi! Jao, hvala ti! A znala sam da će ti se dopasti!